Iliću, tebe znam kao futbolera koji je do sada igrao protiv Radničkog. Sada si ovde na našoj strani, da tako kažem. Da, da. Je ti padalo na um nekad da će biti, da će doći u Pirot da igraš? Do sada si igrao protiv Pirota stalno. Pa nije pravo, kažem nije, ali sad sam došao pa nadam se da ću da opravdam očekivanja i ljudi iz uprave koji su mi doveli. A šta je odlučilo u tim razgovorima da dođeš ovde? Pretpostavljam da je bilo još nekih opcija. Pa jeste, ali dobro, bolje da se borim za ulazak u prvu ligu nego u neki drugi klubovi. Sad ipak svesni smo kakva je situacija danas u Srbiji što se tiče fudbala i sve sam čuo što se tiče Radničkog Pirota, sve super. Je li to tako onda, kako si čuo? Da, da. Atmosfera je dobra? Atmosfera je super. Nadam se da će ljudi iz uprave to da isprati i mislim da smo na dobrom putu. Gde si ponikao, gde sve igrao? Pa ponikao sam u Dubočici iz Leskovca, posle sam bio u Dinamo i onda sam bio u Surdulici 4,5 godina, gde mogu da se pohvalim ulazak u prvu ligu. Pa iz prve lige čak sam bio i 6 meseci tamo gde su se borili za ulazak iz Super lige. Znamo sve, da. I naše meče sa Surdulicom, da, sve znamo, znaš i ti. Čemu se nadamo sad ovde? U stvari znamo čemu se nadamo, da li možemo da ostvarimo to? Pa ja se nadam, zato sam i došao, da uđemo u prvu ligu. Ajde, neka bude tako, Trstenik, prva utakmica. Pa ovako, iz ugla svih igrača mislim da smo svi spremni i mislim da Trstenik nema šta da očeka osim par golova u svojom reši. Daj Bože, bude tako. Daj Bože. Ajde.